Lipo moje, išesno, dobar ti dan želim. Anita moja, evo sam ti došao sa dalekeg puta, došao sam ti čak iz Pinuta. Jesi li možda namet i ljuta? Manu, ajde, reci Dobar šta god. dan. Nisam na te ništa ljuta, da pače. Malo zbunjenja i ja. Ja Šuti, ne mjauči. nisam pjesnika, ja nemam te ideje. I šta ću sad? Rekla sam ja, nije Ne, htio. a veze, brisat ćemo ovaj, lako je brisat. Ti sada počet, Nemoj ne ti pitana, znači ne unijem, pitana, ti počinješ odgovarat na pitanja koja ti ja nisam postavio, znači kao da sam te pitao. Pa eto, rođena sam u familiji Blažević, udata sam Matozan i tako dalje, frizerka sam po zanimanju, imala sam